Ryssjam. Ne morate baš toliko da neko ne idete. Hajde vi prvo izađite. Malo toga, Jelena Mariković. Je li Mariković, dobroveče, čestitam. Pa još uvek... 16. mesto, Jelena. Pa dobro, sad nešto. Kako da to oslobljavamo od ovog trenutka? Pa Ilić. Jelena Ilić ili Jelena Ilić Mariković? Svakako sam Ilana zadržala svoje prezime, eto, za ne daj Bože. Jelena, ostala si mi dužna jedno pitanje. Htio sam da se vratim, ali nije bilo prilika da te pitam. Kako ste mogli 10 meseci da glumite sreću, Ivani, ti da se najčešće... Šest i po. Znaš što sam pomislio. Da glumite sreću i da napadate druge. Ja mislim da... Jer to po dogovoru vašem... Nije, ja mislim da Ivan i dalje misli da smo mi bili srećni, ali ja sam znala da nisam. Dugo si znala da nisi srećni? Da, jako dugo. Da li misliš da će ispoštovati Uroš dogovor koji ste napravili prije njegu, što je vam stvarno? Pa nešto ne mislim jer nije bilo pretjeranog dogovora, ono što Stanislav kaže, budemo vidjeli, tako da ne očekujem ništa previše. Sve su opcije otvorene, a pravu istinu ćemo vidjeti u emisiji Narod pita. Jedan potpis i da vidimo koje prezime će da stavi Jelena. Jelena? Ilić. Hvala Jelena iz pozive malo medijima. Evo.